Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Bolje biti znalac na jednom području nego neznalica na 10. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o Čortanovačkoj šumi, nakitu, lutkama i još nekim zanimljivim temama, a slušamo i dobru muziku. Ostanite sa nama. Čovek koji poznaje svoju snagu ne propada. U narednih 40-ak minuta gledat ćete. Bend za vaša veselja. Talentovana francuskinja sa Kosmaja. Talentovana Slađana. Čuvar Čortanovačke šume. 95 godina tradicije. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Saša Ignjatović. Poštovani gledalci, pogledali ste ko su moji vaši gosti. Muzikom ćemo početi naše večerašnje druženje, a moj vaš gost Buda Savić. Dobro večer. Dobro mi došao. Bolje vas našao. U Užicu si, ali nisi Užičanin, sa Kosova si došao. Tako kako je. Si se prilagodio na užički brdoviti kraj? Odiš sa Kosova ravnog na brdoviti kraj, ali okej. Okay. Nešto kasnije će nam se i Marija Mara pridružiti, tvoja koleginica, pevačica. Koliko ste dugo zajedno, koliko radite? Dve godine ukupno. Više radimo na strani, to jest idemo za inostranstvo. Manje više smo u Srbiji i tako. Inače, Mara je dosta mlađa. To je to. Dobro, repertoar je šarolik, sve se peva, sve se radi, radi se naša slavlja, veselja. Veselja, svadbe, rođendani, ali većina smo po klubovima u inostranstvu. Dosta nas ljudi angažuju i za veselja, a što se tiče repertoara, svira se apsolutno sve. Danas je takvo vreme da mora da se jako dobro poznaje repertoar. I u Študorku ste bili, tako Študgard, i u Študgard, pitanju. Radili smo u biblioteci kod mog druga Sape. Biblioteka. Da, tako je. Tako je, i ako neko zakasni u školu, ima opravdanje od njega da je bio u biblioteci da čita sabrana dela Jacka Danielsa. Jel to znači da se u inostranstvu bolje sarađuje, bolje prođe? Naravno, naravno. Ja puno bolje nego ovdje. Mi bi volili da ne moramo da putujemo. Putujemo svake nedelje ili avionom ili kolima, zavisi koliko je daleko. Jako je naporno, da ljudi ne misle da je baš jednostavno, znači treba dosta ulaganja i energije za ovaj posao. Što se tiče repertoara i priprema, nedeljno se obavezno održe 2-3 probe, sprema se, mora se biti u toku sa novim pesmama, i onda dođe vikend, umjesto da se odmaramo, mi idemo da radimo. Putuje se, Boga mi, dosta. Jel samo naši ljudi dolaze da nas slušaju, da vas slušaju ili stranci? Dolaze stranci, da. Jel se peva i nešto strano? Naravno. Jel se peva i nešto strano? Ne baš na svim jezicima, ali engleski uglavnom, tako nešto stranih stvari, ono što većina peva i svira. Dobro, spremni ste i što se toga tiče. Naravno. Znači, naravno. Nema iznenađenja. Nema iznenađenja. Uskoro očekujemo i vašu pesmu, ili tako? Tako je, radimo novu pesmu koju nam komponuje Vladimir Dekić u studiju Dex u Beogradu. Premijeru ćemo imati za novu godinu, koju radimo u Novom Pazaru.
u kafani Stari Ras. To je najstarija kafana u Novom Pazaru. I tako, tamo ćemo uraditi premijeru, pa ćemo zdravlje Bože marta meseca i spot i tako dalje i tako dalje. Izdaćemo za Grand produkciju. Lepo, pa dobro, baš i nemaš neki izbor. Naravno. Produkcija, sam. Ali dobro, odlučili ste se za nadam se, dobru kuću. Kakva će biti pesma, lagana, brza? Brza, naravno. Ja i Mara smo jako energični. Tako. Pa samim tim i pesma. Pa da. Hvala lepo što ste bio moj gost, hvala što ste došli čak eto iz Užica. Da mi pozovemo Maru pa da mi malo zapevamo. Naravno. Osim sebe ja, al ne bi bila pobjeda da može svet da progleda. Ti si dobro u mom slu, živim ko da još si tu i ne dam te nikome. Ko može da mi zabrani da moja ljubav budeš ti, zar može lud da ozdravi? Moj život je mali masken van, ja nosim osmeh kao star, dok lažem sve da još smo par. Drugima daj, al samo jedno znaj, da nisam ja kriva za ovaj kraj. Kada te bace na dno, kad shvatiš to nije to, setit ćeš se ko te voleo. Često sa ovom i onom, kako im društvo pravi. A ja tek tako poneku imam, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. Tebe da zaboravim, tebe da zaboravim.
Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Marija Mara, moja sledeća gošća, dobro mi došla. Bolje vas našla. Ti si Užičanka, da pozovemo gledaoce da dođu do Užica, odnosno da idu na Zlatibor, ali ne mogu da odu na Zlatibor dok ne prođu Užice. Tako je, morali Užice. Bi da svrate Užice. Da. Kako si ti zadovoljna u bendu? Malo je naporno to, odlazak u inostranstvo pevanje. Ali... Malo jeste, ali podnošljivo je. Ali kad se voli? Pa onda sve je nije. Lakše. Sve je lakše, da. Šta ti voliš da pevaš? Evo, čuli smo nešto. Volim sve, uglavnom folk muzika, ali volim sve. Ceca je bila, ali tako? Da. I bit će još, šta će još biti? I Aleksandar, Aleksandar Prijović. Prijović. Da. A šta privatno možda da slušaš? Jel se to nekako poklapa, to privatno i scena? U suštini da, u suštini da. Narodnu muziku većinom. I si ti planirala možda da se pojaviš u Zvezdama, ovim ili onim? Možda nekad kasnije, možda nekad kasnije, za sada radimo našu pesmu, pa možda nekad. Dobro. Za sada ne. Kada ne pevaš, kada ne radiš, šta radiš? Spavaš? Uglavnom. Većinom se radi noću. Uglavnom se radi, tako jako se malo spava. Jako je malo vremena za odmor, putuje se dosta, tako da... A ali ima prilike, to budu nisam pitao, ali ima prilike malo da se obiđe grad ili samo se otpeva i redko nazad... Redko kad. Većinu vremena provodimo u putu i na poslu, tako da ako stignemo malo da spavamo, tako da redko kad. Ne može ništa da se obiđe malo turistički. Slabo. Ide da se koji dinar zaradi i da se vrati. Da. Maro, hvala lepo. Želim mi tebi puno uspeha. Hvala što si bila. Ja sam hvala skoro vama. Bio na Zlatiboru, jako lep kraj. Ko nije bio, neka se i sam uveri. Tako je. I Užice. Sljedeći put kad budeš bio da svratiš Užice. Obavezno. Obavezno. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala, prijatno. Mislila sam, bit će mi sve jedno, ako ona dođe, ako svrati, a da moje opet bude njeno, eto neće dočekati. Rečeno, nego kome suđeno je. Opet lutam, opet ne spavam, ko zna koji put već rešavam, još po jednu to na mene stavi. I dok ove tuge lome me, ne da nikom da te spomene, jer nad sebi ja radim o glavi. Kažu da sam sumac krenuo i ušao u crveno, ovih noći nema broja, posle tebe tugo moja. Kažu ručnu da povučem, a ja se baš tako tučem, ovih noći nema broja, posle tebe tugo moja. Hej! Pamtiš li kad sam te za sebe vezala? Nisi tu, al te još nisam odvezala. Ko ti je rekao da nismo zajedno? Možeš da me nećeš i da teraš me, to u mojoj glavi ne računa se. Gospodine moj, nisam sa obroj, o ljubavi se tu radi velikoj. I da nisi, jesi, još si sa mnom ti u vezi. Da nećeš, hoćeš, nije važno s kim si, gdje si sad ti nadužena. S jednom ili sasvim sam, na tvom je srcu moj autogram. I...
gdje si, još si sa mnom ti u vezi i da nećeš hoćeš, nije važno s kim si, gdje si sa hiljadu žena, s jednom ili sasvim sam, na tvom je srcu moj autogram. Ja sam Violeta Babić, urednik, lektor i pisac Kreativnog centra. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledaoci, malo ćemo o nakitu, malo ćemo do Kosmaja, malo ćemo i do Francuske. Izabela Vesković, moja vaša gošća, bonjour. Bonsoir, monsieur. Vi ste inače francuskinja, ali ste se srećno udali u Srbiji ste. Tako je. Na Kosmaju ste. Da, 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 na lepo mesto. Evo, došla sam davne 92. godine, upisala Fakultet likovne umetnosti. I posle toga sam rešila i dalje da se bavim nešto kreativno. To je pravljanje unikatni nakit. Ručno pravim od polimerne gline. Puno su boje, po tome se vidi da imam i slikarski duh. Mnogo volim boje i da ih mešam i da ih stavim jedne pored druge, da ih kombinujem. I materijali također, to može sve da se vidi po moje kreaciji. Imate vaš atelje na Kosmaju? Također, da, imam. To je izuzetan kraj, ja sam skoro bio više tamo u nekom drugom objektu mm-hmm. blizu vas. Da, da, ali, da. Ali je jako lepo. Jeste, zaljubljena lepo. Sam u kraju, tako da nemam ni neke mnogo velike potrebe da idem i do grada, mogu da vam kažem. Imam atelje u okviru svoju kuću, jednom malom brvnaru koji sam sredila za moju dušu. I tamo radim, okružena sam prirodom, moja porodica je oko mene i onda svi se držimo, čak i dobijem ponekad inspiracija, deca su tu da mi daju neke ideje i da mi pripomognu kad treba, tako da funkcionišemo tako za sada. Dobro pričate srpski. Hvala. Padeže još malo. Treba još da uvek, to mislim da nikad neću uspeti, iskreno da vam kažem. Ali bitno da se ljudi razumeju pre svega. Znači, da li ću rukama da pričam, nema veze. Bitno da imamo jednu dobru komunikaciju. Svi se žalim na te naše padeže. Kažu da su oni najteži. U Francuskoj toga nema u francuskom jeziku. Nema padeže. Ali pošto mi je maternji jezik francuski, onda mnogo mi lako naravno ide. Znaju li deca ili učitelji francuski? Da, da, da. Kako da ne znaju i srpski i francuski. Jeste možda bili skoro u Francuskoj? Jeste imali prilike? Pa nisam skoro, ali moji dolaze često. Dođu. Tako da vidimo se. Jel im se dopada Kosmaj? Da, da, kako da ne, kako da ne. Evo da mi kažete, ovdje vidimo narukvice, ogrlice, doduše sve je za žene, možda bi mogli nešto malo i za muškarce da napravite. Pa i razmišljam o tome, isto deči nakit. Mislim da to nije u redu, malo i za muškarce, malo i za žene. Pa dobro, ali ja idem sa time da muškarcima poklanjaju ženama. Razumete? Kupe pa poklone. Pa naravno. Dobro, ali ne bi loše da recimo neke muške narukvice napravite, mm-hmm. to bi isto bilo zanimljivo i interesantno. Da, da, jeste. Evo ovdje vidimo nešto od vašeg programa. To je sveta glina, ali tako? To je polimerna glina. Gdje nabavljate? Pa u prodavnicama ima u hobi prodavnice, ima dosta materijala. Eto, ovo su lepe, mm-hmm. živopisne, kao i Kosmaj, rekao bih. Da, da, jeste. Čak i do Afrike sam stigla, eto, i to što nosim ima malo neke afričke tonove. Tako, putujem malo kroz nakita. I eto tu umetnost koju ne mogu, ne stignem na platno da stavim moje boje, onda ih stavim na, preko moj nakit. Jeste skoro nešto naslikali, nemate vremena? Nemam vremena, ali eto i nakit traži priprema isto, to znači neki komad crtam, pravim skice pa posle toga realizujem, tako da još uvek, kako da kažem, ne izlazi mi sveta kreacije i to je, mislim, najbitnije. Da li su deca nasledila neki talenat od vas? Da li ona nešto pokušava slikarstvo? Ne baš slikarstvo, ali vole da mi pomognu, da mešaju boje. To je slično plastelin, u stvari, taj materijal, tako da volim. Uz mame malo da... Dobro, igraju da se pa možda nešto lepo i napravo. Pa stvari, da, da. Stvaralaštvo je igra. Jeste, pogotovo za decu. I mnogo toga, mnogo toga nauče kroz to stvaralaštvo.
Znali vam suprug francuski? Hoće li da uči? Kako da ne, uči, uči. Znači mora da se nauči francuski? Mora. Kud pukla da puklo. Mora, ali više srpski se priča kući, definitivno. Je li još nešto? Naravno niste mogli sve da mi donesete. Ne, nisam mogla, imam dosta. Je planirate nešto novo što se tiče nakitanke? Da, naravno, planiram, razvija se polako, to znači... Ovo tole je interesantno, ovo je nešto drugačije. Da, ove su moje prve komade, to znači medaljone. Uglavnom, kao što vidite, da, mnogo toga pravim što može da se nosi uz, kako da kažem, svečano, uz vrat. Da. Uz vrat, aha. Da, da. A recite mi, je li to sad što vi imate na sebi, to može da bude i svečano, kako da ne, a može da bude i ovako svaki dan? Naravno. Medaljone, to znači, to su prvi što sam pravila, posle sam prešla na nešto malo bogatije bojama. Takođe i na rukvice pravim dosta i ovo u Pandora stilu sa tim malim perlicama koje može isto tako da se kombinuje, da se skinu. Dobro, ovdje vidimo i minđuše, ali tako? I minđušice koje idu u kompletu sa ogrlicama. Tako uvek kombinujem da ima nešto od polimer i kombinujem sa razne perlicama, da li su staklene ili od prirodne kamene. Kao što ste recimo iskombinovali sada to što vi imate, ali tako? Da, imate da. Ogrlicu, međuše i narukvicu. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, je li tako? Imate Instagram koliko vidim. Da, Instagram, tako? Da. I je li vam nešto pišu putem Facebooka? Pa ponekad ostavljaju komentare i tako. Prepostavljam da su dobri, da su im zanimljivi. Pa, da, jeste, a kako možemo da kupimo nešto od nakita? Isto preko Facebooka? Isto preko Facebooka. Na stranice piše gde je izlažen nakit u Zemunu za sada. Kad imam neke izložbe ili sajam ili bazar, da isto postavim na stranice gde može da me nađu. Kako je na fakultetu? Na fakultetu završavam, već i ti absolvent, kao što se kaže, ali polako, ali sigurno. Umetnost, ali tako šta ste? Da, slikarstvo. Dobro. Da, na fakultetu likovne umetnosti. Merci. Merci a vous. Drago mi je što ste bili moja gošća. Ovo je vaše prvo pojavljivanje na televiziji, niste nikada bili i dobri ste. Pa dobro, u mlađe dane sam bila kao student. Kod neke izložbe, ali... Hvala lepo i dođite mi opet. Hvala vama puno. Ja sam Bisenija Tereščenko, diplomirani slikar, magistar mozaika. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Slađana Zlatanović, moje vaše gošće. Malo ćemo o lutka, malo ćemo o tašnama. Dobro mi došli. Bolje vas naš. Iz Zemuna mi dolazite, veoma ste kreativni, talentovani. Lepe su ove vaše lutke. Ovo je samo jedan deo onoga što vi radite. Samo deo, da. Počela sam sa tašnama, a onda je tako. Pošto valjda volim da se igram, pa sam krenula i sa lutkama iz čiste šale i onda je došlo do... toga. Jeste li jedno veliko dete? Da, nikada nisam odrasla, to odbijem, da. Dobro, evo, da nam predstavite ovdje, imamo jednu bebu, onda imamo jednog batu, je li ovo bata? Ne, ovo je seka. A seka kao bata, dobro, ajde. Okej. To je jedna, to je moja lutka. Jednu sam ja zadržala, pa mislim, znate. A ovo je lutka jedne dame koja je poručila, pa nam je dozvolila da gostuje ovde sa nama večeras, Ana Marija. To znači da ste, hvala Bogu, sve prodali, što sve naručili? Da, ja nemam. Ja na lageru nikada nemam ništa, nego uglavnom po poručbini radim. Retko kada po neku tako odradim za svoju dušu, baš onako da. A kako to radite? Po poručbini oni kažu kako hoće lutka da bude ili vi je napravite pa prodate? Kako to ide? Pa ne, znate kako, ja sam do sada napravila dosta lutki, onda oni pogledaju, vide i kažu hoću takvu jednu. E sad, to takvo, uglavnom ona bude jako slična tome, ali ne može nikada da bude identična. Znate, kada je ručni rad u pitanju, uvek... A da ne pričamo o tome da ja sebi dam uvek slobodu da bar neki mali detalj izmenim da bi meni bilo interesantnije. Dobro, koliko vam je trebalo recimo za ovu lepoticu, vremena? Pa treba jedno 3 dana puna da se radi. Kosa je na njoj, pretpostavljam? Kosa je kupljena, pa je od kupljene kose napravljena koliko za nju treba. A sve ostalo je ručni rad. Imate neku kreaciju u sebi u glavi dok stvarate?
to se promeni umeđu vremenu. Pa znate kako, ja krenem sa jednom osnovnom idejom, ali sebe pustim da kako to ide, da neke detalje odradim i da se zaista poigram. Ja u šali, a u svakoj šali ima i dosta istine, kažem da su moje veselice polovne lutke, jer se ja prva izigram sa njima, pa tek onda onaj do koga stigne. Nastavljaju dalje. Tako. Lutke veselice, tako gledalci mogu da vas potraže na Jest, Facebooku. Tako se zove stranica Lutke veselice, već dosta njih zna za njih. Kada su tašne u pitanju? Također postoji stranica Unikatne tašne Size, koja je starija i kao i sama delatnost kod mene. Isto se vrši poručbina kao i za veselice. Kažu koji model žele od onoga što je ponuđeno, nekada imaju nekih želja i kažu ja bi ovako nešto, to je ok, tako da moje mušterije cenjene i kreiraju sa mnom, što je olakšavajuća okolnost. Tako da uvek dogovaramo i oko boja, i oko dimenzija, i oko tako da. Pomaže li vam sin ili on ide svojim putem? Pa sinak je jedno vreme radio neke lutke od vune, radio je neki nakit od kože i to je jako lepo radio, ali sada ne stiže zbog svojih obaveza da se posveti to, na moju žalost. Radite nešto trenutno, ste ostavili kod kuće, ste započeli neku lutku? Imam započetu lutku, započetu tašnu, započetu... Svašta nešto započeto. Da. Jel radite i lutke, odnosno muške lutke ili samo devojčice? Da, i veseliće radimo, veseliće, naravno. Dalje, taj, tako samo što su veselice malo brojnije. Radila sam i nekolicinu dečaka i oni su mi čak i interesantniji nekada da ih radim, verovatno zato što ih radim ređe. Ali veselice su... Dobro, ovo je isto jedna mala lutkica? To je jedna novogodišnja dekoracija, pošto sada nam idu praznici i onda je, mislim, prigodno za opremanje enterijera. Za više je za ukras nego za igru. Pročitao sam tamo kod vas, informisali su se za cenu. Nije to baš tako ni jeftino? Znate kako, ja ne znam sada šta znači jeftino. Jeftino, povoljno. Da, to je nešto što je meni povoljno, nekome nije. Dobro. Ali, kako ide oko cene? Vi kažete, to je sve na svoju cenu, to je ručni rad. To je ručni rad, jeste. Druga stvar, ja ne mogu sada da kažem, meni neko kaže ovu lutku. U redu je ukoliko tačno zna da hoće takvu lutku, međutim, ukoliko dolazi do nekih izmena, znate, ova je lutka 45, ali kada neko traži od 70 cm, onda to baš i nije ista cena. Znate. Dobro. Dobro, ali kupac unapred zna šta ga da, čeka, da ne svakom bude slučaju, iznenađen, da ga žao, to je meni skupo. Nema tih, mi dogovorimo sve detalje pre nego ja krenem sa poručinom. Sećate nešto neobično da se desilo kada ste pravili lutku, nešto interesantno da je kupac bio zadovoljan, pa je hteo još, pa ili je hteo nešto što niste možda mogli da uradite, pa ste vi odustali od toga, ali bude toga? Ne, desilo mi se da ne mogu da stignem na vreme nešto da uradim jer se prekasno jave. A interesantno je da imam dosta kolekcionara. Koji hoće da imaju? Nisu samo za decu, nego ih jednostavno imam jednu damu koja ima dosta veselica i uživa tako u njima. I ona poruči da je vi napravite lutku. Jeste, ja je napravim i onda ona to tamo ređa i čuva i to... Čini mi se da su one, doduše ova beba, ajde nekako za igru, ali nekako su mu više onako da budu kao ukras, čini mi se. Ne, one sve mogu da se igraju. Igraju i da se preslače i da one su prilagođene deci. Znači, one mogu da se... Da. Ona može lepo da se s njom i da se igra. Čini mi se da je nekako samo za gledanje. Znači, može da se igra. Ne, komod. Ova bebica mi je nekako za igranje, ona može. Pa da, zato što ona... Možda zbog kose, pa vam se čini da je to... Ne, uopšte nekako mi je slatko onako za igru, ovo mi je više ovako kao da je to bude. Da. Ukras. Sve su one prilagođene tome da deca mogu komotno njima da se igraju i da njima ne može ništa da se desi. Sve što zamislimo, vi možete i da nam ostvarite, ispunite želju. Lutka što se tiče. Da preciziramo. Da preciziramo. Uglavnom, da, u tehnici u kojoj ja radim. Jel spremate možda nešto novo ili je... Uvijek spremam nešto novo, samo nikada nemam dovoljno vremena za realizaciju svih tih stvari koje bih ja Znači da se na vreme javimo. To je, da. Jedna mogućnost da bi sve stiglo na vreme, a onda... Gledalci mogu da posete vaše Facebook stranice i da se raspitaju o svemu. Zahvaljujem se što ste bili moja gošća. Hvala vama na pozivu. Želim vam puno uspeha.
sve najbolje, srećna vam nova godina, i da nam vama bude još bolje nego ove godine i da mi dođete opet sa nekom novom lepom lutkom. Hvala lepo. Ja sam Ivan Grvović, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, moj vaš gost, Živan Pašić, čuvar Čortanovačke šume ili ti šuma, dobro mi došli. Dobro sam našao. Što i meni jednu kapu niste doneli, pa da ja stavim, da budem i ja malo šumar, mada nisam. Pa meni su rekli samo neozbiljni ljudi drugologlavi, tako da ja onda nosim šešir. Smatam sebi ozbiljno. Neka ste mi rekli, u redu je. Koliko dugo ste već šumar? Pa ja sam šumar već 30 godina i tako. Pa to je lepo, sam neobičan i tako. Malo se šalim pa kažem, ja sam najbolji šumar u tri opštine, zato što sam jedini, nema drugog. A i to je lepo. Dosta naših Pazovčana, Vojčana, Novopazovčana dolazi u Čortanovce. Mislim, svi dolazimo u Čortanovce, ali nekako oni najviše. Tako, ima tu i razloga. Ja ću kratko. 1881. godine, kada je razvojašena vojna granica, onda je graničare koji su bili iz Golubinaca, Vojke, Noje, Pazove, i trebalo ih je natrati da se ostaje vojske, a sebi nisu htjeli da ostaje vojsku. I onda je Josip II, sin Marije Terezije, da ih odobrovolje, dao im je u Čortanovcima pase da podignu vinograde. E, tu su pristali i tako je uspeo da ih odvoji od vojske. Dosta ste toga uradili kad su Čortanovci u pitanju. Evo, napisali ste i dve knjige, nešto kasnije ćemo o tome. Imali problema u šumi? I se srećete sa nekim problemima? Pa nema, mi smo šumari tamo, zato nema problema što mi tamo čuvamo to, vodimo računa o tome. I onda surađujemo sa ljudima, ako nekom treba drva, to se dogovori zajedno s nama, pa imamo mogućnost da se malo ogreju. I to ipak nacionalni park Fruška Gora, o tome se vodi računa. Ima li oni koji hoće nešto drugo da urade, a ne biti... Ima, uvek tog ima, ali dođemo i mi na kraj, tako da tamo smo i radimo svoj posao. Dobro, evo da kažemo da ste dosta toga uradili, obnovili ste ili tako česme. Pa jesmo. Pa mi imamo znamenje da ste u Čortanovačkoj šumi, onda ja kao rođeni Sremac, Fruškogorac, Podunavac, tamo živim, radim i imam običaj da kažem Sremu treba i dati, ne samo uzimati od njega, a ja kroz taj neki svoj rad zavičeni i dajem Sremu, napisali smo... I vraćate šume, a ne samo da uzimate. Tako, tako, obnovili smo tamo lepe izvore, pa mjesto gdje je bio rudnik, pa rinske iskopine, plaža je sređena. Ima, treba sam doći u Čortanovce i uživati u tome. Dobro, i kad dođemo, šta još možemo da vidimo? Pa može lepotu tog predela u kojem živimo, onda možda se obiđe Vila Stanković u Čortanovcima, sad je tamo bio Šekspir festival, to je lepo. U Čortanovačka šuma je deo nacionalnog parka Fruška Gora sa 260 hektara, ima Dunav koji je lep, onda Dunavski sprudovi, iskopine starog Rimskog grada, ima mjesto gdje je bio rudnik, to smo obeležili, čuveni izvor Kozarica na kojem su dolazili mnogi znamenite ličnosti naše istorije. I tako su snimani filmovi, su tamo snimani. Sada je zadnja serija O vere i zavere snimano dole na Dunavu u Čortanovcima, pa kultni film Varljivo leto 68. Sve one scene sa plaži su snimane kod nas na plaži, pa onda ona još čuvenija scena kada su vodili ljubav u onoj vrbi, eno i sad vrba stoji na Dunavu, i to smo lepo obeležili, pa smo napisali Vrba ljubavi, Varljivo leto 68. I tu ljudi dolaze, gledaju, to je kultni film i to je lepo. E, pored svega toga imate vremena i za pisanje? Da, pa eto, napisao sam knjigu o naseljavanju Čortanovaca gdje sam uradio 60 rodoslova zadnjih 300 godina čortanovačkih porodica koje su još žive, pa sam pisao malo o crkvi i sad završavam knjigu o čortanovačkoj školi i tako gledam da nešto zabeležim dosta našim generacijama za nas. Dobro, i vaša porodica je dugo tu i vi ste rođeni? Su tu, tako je, moji su tu, mama i baba mi iz Iriga, mama i stari Vanovaca, tako da sam ja Sremac. Interesantno, nemam familije ni preko Dunava ni preko Save. Kad idem u goste, može peške otići u goste, nemam gdje da odem dalje, zato volim moj Srem i to se može voleti. Treba se jeste voleti. Još u zavičajnom društvu? Pa da, ofoli smo zavičajno društvo preko koje te sve moje aktivnosti radimo, da lakše radimo projekte. Tražimo neke pare ako nam treba za štampanje knjige, za neke aktivnosti i to je tako, to je normalno i tako treba raditi. Čuvamo li prirodu, brinemo li se da? Pa čuvamo, uglavnom se to čuva i vodi se računa, sad ne sjeća je što živimo malo u teškim vremenima kada bi mi želili i više i bolje, pa se ne može, ali ja kažem, makar ono što imamo do sad čuvamo, da ostavimo generacijama iza nas i da pokažemo generacijama koje sad žive šta mi to sve imamo i ja radim baš nesebično na tome i drago mi je zbog toga da to radim. Služili vas džip stigli? Da, ja imam dva džipa Vilisa iz Drugog svjetskog rata i ja sam bio i u Normandiji, idem ja s njim, to je baš onako zadovoljstvo vanredno. A služili vas on po Čortanovci? Da, dosta da. Toga treba da se ja sam ga i danas vozio, išao sam u šumu da obiđem to sve i to je meni zadovoljstvo. Koje kako, to, kako to izgleda? Vi krenete li? Imate neki određeni vremenski period? Kako to ide? Kao šumar? Da. Da, pa to je deo nacionalnog parka Fruška Gora i moje je da čuvam i da sačuvam šumu. To mi je rekao upravnik prvi kojim sam ja
polagao račune i nemam radno vreme. Moje je da budem uvek tamo gdje treba i kako treba da vodim računa o toj šumi. I ima me i uveče i preko dana i ujutru i subotom i nedeljom i svecima i praznicima. I to je lepo sam. Od koga je štitite? Šta ne sme da se... Uglavnom od ljudi. Dobro, znamo ljudi, ali... Od prirode ne treba čuvati, ona je sve idealno rešena. A ima ljudi koji su nesavjesni, koji hoće i da odseku ono što ne smu i to sve. Sad kad sam bio sa upravnikom, upravnika kažem, upravniče, ja imam ogroman problem, imam 40 panjeva. A on stao pa se iznenadio šta je sad. Rekao, dabar mi je srušio 40 vrba. Zamislite vi dabar na jednom ostrovu u čudnoj šumi, tako 25-30 cm vrbu on za noć oglođe i sruši je dole. To je nešto neobično. Ja proletos idem kroz šumu i nađem uginulog kormorana. I vidim prsten na nozi, skinem prsten i pročitam, iz Helsinkija je doletio do Čortanovaca. Ne znam koliko je dana letio, 2400 km. E, to je nešto što ne može da se vidi u centru Stare Pazove ili Inđije, već samo u prirodi, pa gledam svaki dan i dan par orla belorepana kad se digne. To je milina gledati, uživati kako on lovi, kako se kreće. Pa ima svega, samo treba doći i uživati. Šta još ima od ptice i životinja? Pa imamo, na primjer, to je jako retko, imamo koloniju crni roda. One žive zajedno, žive u šumi. Ove rode koje mi vidimo po selima, one se gnezde na nekim odžacima, da, nekim tornjevima. I njih vidimo, to su bele rode. A crne rode, one žive sve zajedno i žive u delovima šume na nekom visokom drvetu i to je jako retko vidjeti i to je jako lepo. Šta još ima retko što možemo da posjetimo u Čortanovcima, što nema na nekom drugom mjestu, odnosno na Fruškoj gori? Pa dobro, eto to što sam sad rekao, ali ima lepota Dunava, pa onda kad dođe velika voda može se uđe u Kovinski rit, 1600 hektara rita je pred nama, pa se čamce može otići do manastira Kovilj. Pa se onda nekim putem ispod mosta Bešanskog prođe, pa se ide ka Čerinsku Alu. Jer postoji neka turistička tura od Čortanovca? Pa ima nešto, organizuje se, može se uvijek javiti, ja sam spreman da pomognem da im organizujem i tako. I ono vožnja džipama po Fruškoj gori je interesantna, oldtimerima, i to je nešto neobično što drugi nemaju. Ipak su Karlovci nama komšije, pa ima i tamo šta da se vidi i tako. Gledalci mogu da vas potraže, vi imate Facebook ili tako? Pa imam Facebook i tako, to se sve može. Mislim, ako žele nešto da... Da, kako ne, uvijek može. Hvala pošto ste bili moj gost. Koji je savjet gledalcima, ukoliko nisu bili, ja znam da smo svi bili u Čortanovcima, ali ipak da dođu i da čuvamo, dođu, i da čuvamo tu prirodu što imamo. Da dođu, da uživaju u Nacionalnom parku Fruška gora i da gledaju vašu emisiju i da se informišu preko toga. I da čuvamo prirodu. Tako je. Hvala lepo. Molim. Moje ime je Vladimir Racković, umetnički sam rukovodilac Beogradskog Dixieland Orkestra. Obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. Poštovani gledalci, moja je vaša gošća, Ana Horvat, predsjednica Udruženja žena. Dobri džem. Dobri džem. Ste dobro? Jesam, hvala. Skoro ste obeležili 95 godina postojanja. Da. Čestitam, odličan jubilej. Hvala. Nije baš bilo uvek lako? Pa nije. Koliko ima žena u Udruženju? Pa sad imamo trenutno oko 30. Znači, koje su sve aktivnosti? Šta sve žene rade? A žene su vam... Kao i kod kuće, znate, tri stuba u kući, a četvrti muž, tako i kod nas u udruženju. Žene su te koje sve iznesu na svojim plećima, što bi rekli. Što god treba nešto da se odradi grupno ili da bude to neki rad, što kažu zajednički, tu su žene koje hoće. Znači, prvenstveno čuvamo svoju tradiciju, znači da sačuvamo našu nošnju od zaborava. Svoj jezik, svoju kulturu, pesmu, najviše i to, znači folklor. I samim tim, kažem, trudimo se da radimo sve što je potrebno. Ako treba nešto da se oštrika ili da se izveze za folklor, za potrebe našeg društva, pošto je naše društvo onako dosta rasprostranjeno, to se zna u Staroj Pazovi, 7 formi radi u našem skusu. Tako da svakom nešto nekad zatreba i onda tu su žene koje je naša sekcija žena koja to odradi. Dosta toga treba i da se uradi, da se iskekla, pa jeste, suknje da se naprave, čarape da se možda izvezu ili da se ovako nešto iskekla. Ili oštrikaju se. Oštrika, da. Pa sad imali smo, već kad smo kod tog ručnog rada, krajem septembra kod nas je bila ova radionica, znači starih zanata. To smo odradile sa asocijacija slovačkih žena Vojvodine. Tako da je bilo kod nas u našem društvu 7
udruženja, žene koje su došle da nauče nešto. Znači, kod nas je bila ta edukacija. Bile su žene koje su pokazivale kako se rade ti ručni radovi. Znači, imali smo tkanje, krpare smo tkali i bilo je štikovanje koje je kod nas u Staroj Pazovi rasprostranjeno bilo i jako širokog spektra bilo. Međutim, sad već kako i ta nošnja slabije se nosi, a nema ni mašina odgovarajućih. Još ima par mašina u Pazovi, mogu da se nađu i onda to onako svi čuvaju da se ne pokvari, a opet kvari se kad je to već i staro i dotralo. Ali nekako smo izvukli. I mogu reći da su žene bile jako zainteresovane i htele su da to urade, bar da nauče, makar one prve pokrete. Okupljate se u vašem centru, tako kulturno? Da, u kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik. Ali imate i pored prostoriju kao muzej? Imamo našu napravljenu sobu gore na spratu, znači tu smo napravili jednu pazovačku prednju sobu i znači tako da je tu sve zastupljeno i da možemo i mlađim naraštajima da pokažemo i kad nam gosti dođu i kogod hoće, želi da vidi, može da dođe tu da pogleda kod nas. Jel kako hoće, se nekad živelo i radilo. Jel hoće mlade devojke da dođu do vas? Pa hoće jel da to vide. To interesuje ili baš ali, im ne interesuje? Pa hoće da vide i tako pitaju. Nekako više pitaju, ima starijih žena. Uglavnom smo još uvek te iste, što kažu, pridruže nam se tako ponekede mlađe žene, ali ja bi ovim putem htjela da ih pozovem da dođu. Vrata su širom otvorena, to je naš dom, slovački dom, a dođu nam i žene koje nisu Slovakinje, koje ravnomerno tu s nama žive, što kažu, tako znači, da mogu. Znači, mogu da dođu i one koje nisu Slovakinje, ali pa tako sigurno, da se družite. Mi svima, svakog prihvatamo, jeste. Šta se najviše tu radi? Rekli smo, štrika se, veze se? Vezemo još uvek, eto tako kažem, pa ponešto se štrika, radimo ove naše pančuške, to je znači odevni deo naše nošnje, obuvni, tako onda sad hoćemo prsluke da krenemo da radimo, pošto smo i na radionici imale, žene iz Bačke su insistirale da nauče, to se radi heklicom, pupčokavi prusljak, jer samo ti prsluci u Staroj Pazovi se nose. Pazovčanke su nosile i nose još uvek, tako da želimo da se i to, da neki mlađi naraštaj i nauče, jer imamo folklor, za tu decu treba, a ove starije već ne vide i nema ko da radi. Dosta tako posećujete i dosta ste prisutni van Pazove, yes, okupljate se, zovu vas, yes, idete. Idemo, putujemo, idemo u razna udruženja, znači širom Vojvodine, one dođu kod nas, organizujemo prela, organizujemo tako te razne manifestacije. Sad smo imali, obeležavali tih 95 godina od našeg udruženja žena, onda proslavimo imendane, bile su Katarine i Alžbete, pa to smo zajedno onako odradile. Ane, Zuzane, to će biti sljedeće godine, već u februaru, onda kažem, organizujemo prela, jer prela su se uvek organizovala, znači, posle nove godine, to je bilo januar, februar, mjesec u zimskim periodima i tako onda pozovemo svake godine 2-3 udruženja žena da one dođu kod, da vas. One dođu kod nas. Do kraja godine nemate ništa, ali tako? Pa sad bit će koncert, verovatno božićni, tu učestvuju sve forme našeg društva i bit će bazar. Žene hoće da napravimo taj novogodišnji i božićni bazar. Šta nas očekuje u tu će napravit će sad neki, bit će aranžmana tih, to što je prigodno sada za Božić, znači bit će tih kolača koji su proprate taj Božić, to će biti i tako. Kifla sigurno. Pa vidjet ćemo šta. I po koja čufta možda. Vidjet ćemo, ne znam ja šta će. Ja bih voleo. Jel da, može, izvolite, možete navratiti da dođete. To će biti u našim prostorijama tu u društvu, kažem, 3 dana će biti taj bazar, tako da eto, mogu svi da dođu, da posete, da vide šta će naše vredne žene da pripreme. Ana, hvala lepo što ste bili moja gošta. Hvala i vama. Đakujem. Đakujem teknje. I želim vam sve najbolje, pozdravite sve u udruženju. Hvala. I kada god nešto imate zanimljivo, interesantno, izvolite doći. Važi, hvala. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka.
najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe, najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Delujući pravedno, neprimetno menjamo druge. I ovo druženje polako privodimo kraju. Gledamo se 16. decembra sa novim gostima i temama. U isto vreme, 18 časova. Pričat ćemo o sportu, slikarstvu, hronoj ishrani, domaćoj radinosti i uživati u dobroj muzici. Dobar početak je pola posla. Uzdravlje! Bio je ovo još jedan ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.